Glava 5. Domostrojitelj i kralj. Nad gradom Gondora bili su neizvesnost i silan užas. Lepo vreme i jasno sunce izgledali su kao puka poruga narodu čiji su dani nosili malo nade i koji je svakoga jutra iščekivao novosti o propasti. Njihov lord je bio mrtav i spaljen. Mrtav je ležao kralj od Rohana u njihovoj citadeli. A novi kralj, koji im je došao na noći, ponovo je otišao u jedan rat sa silama previše mračnim i strašnim da ih ikakva moć ili srčanost poraze. A nikakve novosti ne stizahu. Pošto je vojska napustila Morgul dolinu i prihvatila se severnog puta pod senkom planina, nikakav glasnik se ne vrati, niti stiže ikakav glas o tome šta se dešava na tmurnom istoku. Kada su zapovednici bili tek 2 dana odsutni, Lady Ovajna naredi ženama koje su je negovale da donesu njenu odoru i ne dade se odgovoriti na gustade. I kada su je odenuli i stavili joj ruku u ovoj od lanenog platna, ona ode nadzorniku kuće iseljenja. Gospodine, reče ona, u velikom sam nemiru i ne mogu više da ležim tu zaludna. Gospo, odgovori on, ti još nisi isceljena, a meni je bilo naređeno da te negujem sa posebnom pažnjom. Nisi smela da ustaješ iz kreveta još 7 dana, ili je bar tako meni zapoveđeno. Ja te molim da se vratiš. Ja sam isceljena, reče ona, isceljena, bar u telu, izuzem moje leve ruke, a njoj je ugodno, ali razboleću se iznova ako nema ničega što mogu da radim. Nema li kakvih vesti o ratu? One žene ne mogu ništa da mi kažu. Nema nikakvih vesti, reče nadzornik, izuzev da su lordovi odjehali ka Morgul dolini, a ljudi kažu da im je onaj novi zapovednik sa Sevora vrhovni. Veliki lord je on, iscelitelj, i za mene prevazilazi na obično to što isceliteljska ruka zamahuje i mačem. U Gondoru sada nije tako, iako jednom bejaše, ako su stare priče istinite. Ali za mnogo dugih godina mi iscelitelji smo samo nastali da zakrpimo rasekotine koje su pravili ljudi od mačeva. Premda bismo imali šta da radimo i bez njih. Ovaj svet je dovoljno pun ozlada i nesreće i bez ratova da ih umnožavaju. Potrebuje tek jedan neprijatelj, da izrodi rat, ne 2, gospodine nadzorniče, odgovori Jovajna. A oni koji nemaju mačeva mogu ipak umreti na njima. Bili ti da ti narod Gondora sakuplja samo bilje, dok mračni gospodar sakuplja armije? A nije uvek dobro biti isceljena tela, niti je uvek zlo umreti u bici, čak i u bolu gorkom. Da im je dopušteno, u ovom mračnom času ja bih izabrala ovo potonje. Nadzornik je pogleda. Visoka, stajala je ona tu, oči su joj sjale na belom licu, a šaka njena se zgrči kad se okrenula i zagledala kroz prozor koji se otvarao ka istoku. On uzdahnu i zatrese glavom. Posle stanke, ona se ponovo okrete njemu. Nema li ničeg da se učini? Upita. Ko zapoveda ovom gradu? Ja ne znam pravo, odgovori on. Takve stvari nisu moja briga. Ima jedan zapovednik nad jahačima rohanskim. A Lord Hurin, rečeno mi je, zapoveda ljudima od Gondora. Ali Lord Faramir je po pravu domostrojitelj od grada. Gde mogu da ga nađem? U ovoj kući, gospo. Bio je teško povređen, ali sad je krenuo nanovo na put ka zdravlju. Ali ja ne znam. Nećeš li me odvesti njemu? Onda ćeš znati. Lord Faramir je hodao sam vrtom kuće iseljenja i svetlo sunca ga je grejala i osjećao je kako život nanovo teče u njegovim venama. Ali srce mu je bilo teško i gledao je preko zidova ka istoku. Dolazeći nadzornik izgovori njegovo ime i on se okrete i ugleda Lady Ovajnu od Rohana. Obuze ga sažaljenje jer opazi da je bila ranjena, a njegov jasni vid otkri njenu žalost i nemir. Gospodaru, reče nadzornik, ovde je Lady Ovajna od Rohana. Ona je jahala sa kraljem i bila teško povređena i boravi sada pod mojim staranjem. Ali ona nije zadovoljna i želi da govori sa domostrojiteljem od grada. Nemoj ga pogrešno razumeti, lorde, reče Jovajna. Nije nedostatak pažnje to što me žalosti. Nijedna kuća ne bi mogla biti prijatnija za one koji žele da budu isceljeni. Ali ja ne mogu ležati u neradu zaludno u kavezu. Tražila sam smrt u boju, ali ja nisam umrla, bitka još traje. Na jedan znak Faramirov nadzornik se pokloni i ode. Šta bi ti da ja učinim, gospo, reče Faramir. I sam sam zatočenik iscelitelja. On je pogleda i pošto je bio čovek koga je sažaljenje duboko diralo, činilo mu se da će mu njena lepota sred njenoga bola slomiti srce. A ona pogleda u njega i vide ozbiljnu nežnost u njegovim očima, a ipak znala je, jer beše rođena među ratnicima, da tu stoji neko koga ni jedan jahač od Marke ne bi nadmašio u boju. Šta želiš, reče on ponovo, ako je u mojoj moći, ja ću to učiniti. Ja bih da pozoveš onoga nadzornika i naložiš mu da me pusti da idem, reče ona, ali premda su reči još bile gorde, srce se uskoleba i prvi put ona posumnja u sebe.
Slutilo je da bi ovaj visoki čovek i strogi blag mogao da je smatra prosto nepostojanom, kao kakvo dete koje nema čvrstinu volje da nastavi neki dosadan posao do kraja. I ja sam pod nadzornikovim staranjem, odgovori Faramir, a nisam još preuzeo vlast u gradu, ali da sam to učinio, ipak bi slušao njegov savet i ne bih kršio njegovu volju u stvarima njegovog zanata, sem u nekoj silnoj potrebi. Ali ja ne želim isceljenje, reče ona. Želim da jašam u boj kao moj brat Jomer ili radije kao Teoden kralj, jer on je umro i ima i dostojanstvo i mir. Prekasno je, gospode, se slede zapovednici, čak i kad bi imala tu snagu, reče Faramir, ali smrt u boju još može doći nama svima, bornim ili nevoljnim. Bićeš bolje pripremljena da se suočiš s njom na sobstveni način, ako dok još ima vremena činiš kako iscelitelj naredio. Ti i ja moramo strpljivo podnati ove časove čekanja. Ona ne odgovori, ali kad je pogledao, učinilo mu se da je nešto u njoj omekšalo. Kao da kakav ljuti mraz popušta pred prvim slabašnim nagoveštajem proleća. Jedna suza javio se u oku i kliznu niz obraz, kao svetlucava kap kiše. Njena ponosita glava opusti se malo. Onda tiho, više kao da govori samo i sebi nego njemu. Ali iscelitelj bi da ležim u postelji još 7 dana, reče ona, a moj prozor ne gleda ka istoku. Glasio je sada bio glas mlade i tužne devojke. Faramir se osmehnu, iako mu je srce bilo puno žaljenja. Tvoj prozor ne gleda ka istoku, reče on. To se može popraviti. U tome ja ću zapovedati nadzorniku. Ako hoćeš da ostaneš u ovoj kući nama na brizi, gospo, i počineš, onda ćeš šetati po ovoj sunčanoj bašti kad ti je do toga i gledat ćeš na istok, kuda su sve naše nade otišle. A ovdje ćeš zateći mene gde hodam i čekam i također gledam na istok. Olakšalo bi moje brizi ako bi ti razgovarala ili šetala ponekad sa mnom. Tad ona diže glavu i pogleda ga u oči ponovo i boja se pojavi na njenom bledom licu. Kako bih ja olakšala tvoje brizi, moj lorde, reče ona, a ja ne želim govor živih. Hoćeš li od mene jednostavan odgovor? Reče on. Hoću. Onda, Jovajno od Rohana, ja kažem tebi da si prekrasna. U udolinama naših bregova postoje cvetovi lepi i sjajni, i device lepše još. Ali u Gondoru ja dosad ne videh ni cvet ni gospu tako lepu i tako tužnu. Može biti da je preostalo samo nekoliko dana pre no što tama padne na naš svet. I kada to dođe, ja se nadam da ću se s tim suočiti mirno. Ali olakšalo bi mi srcu ako dok sunce još sja mogu da vidim tebe. Jer ti i ja smo oboje prošli ispod krila senke. Ista ruka povukla nas je nazad. Avaj ne mene, lorde, reče ona. Senka još leži na meni. Nemoj od mene očekivati isceljenja. Ja sam devica od štita i moja ruka nije nežna. Ali zahvaljujem ti bar za to što ne moram da održim svoje odaje. Hodaću napolju po milosti domostrojitelja od grada. I ona mu se pokloni i vrati se do kuće. Faramir je dugo još sam šetao vrtom, a pogled mu se sada upućivao pre toj kući nego istočnim zidovima. Kada se vratio u svoju odaju, pozvao je nadzornika i saslušao sve što je on mogao reći o Ledi od Rohana. Ali ja ne sumnjam, gospodaru, reče nadzornik, da bi ti više saznao od polušana koji je s nama, jer on je sudjelovao u jahanju kraljevom i bio sa gospom na kraju, kažu. I tako je Veseli bio otposlat Faramiru i dok je taj dan trajao pričali su dugo. I Faramir je saznao mnogo, više čak nego što je Veseli izrekao, i držao je da sad shvata nešto od bola i nemira Jovajna od Rohana. U toj lepoj večeri Faramir i Veseli su šetali vrtom, ali ona nije došla. Ali ujutru, kada je Faramir došao od kuće isceljenja, on je vide gde stoji na zidinama. A bila je odevena u belo i sjala je na suncu. On je pozvao i ona dođe dole. I hodali su travom ili sedali pod kakvo zeleno drvo zajedno. Sad u tišini, sad u razgovoru. I svakoga dana potom činili su tako. Nadzornik, gledajući sa svoga prozora, bio je srećan u srcu. Jer on je bio iscelitelj i njegovoj brizi beše olakšano. Sigurno je bilo da su, koliko god teški bili užasi slutnja tih dana na srcima ljudi, ovo dvoje njegovih štićenika napredovali i jačali svakim danom. I tako dođe 5. dan kako je Lady Jovajna prvi put otišla Faramiru. Stajali su sada ponovo zajedno na zidinama grada i gledali napolje. Nikakve vesti još nisu stigle i sva srca su bila mračna. Vreme također nije više bilo vedro. Zahladnalo je. Vetar koji se digao u noći duvao je sada prodorno sa severa i jačao je. Zemlje u naokolo izgledale su sive i sumorne. Bili su odeveni u toplu odeću i teške ogrtače, a preko svega Lady Jovajna nosila je veliki plavi plašt boje duboke letnje noći, srebrnim zvezdama optočen po rubu i oko grla. Faramir je poslao po taj plašt i uvio je u njega. Mislio je kako ona izgleda lepo i u istinu kraljevski, stojeći tu pokraj njega. Plašt je bio izrađen za njegovu majku, Finduila Sodamrota, koja je umrla prevremeno,
i bila za njega tek jedna uspomena na lepotu u dalekim danima i na njegov prvi bol, a njena odora izgledala mu je kao odeća prikladna za lepotu i tugu Jovajninu. Ali ona sada uzdrhta ispod zvezdanog plašta i pogleda ka severu, preko sivih zemalja, u oko hladnog vetra, tamo gde u daljini nebo bilo strogo i čisto. Šta to izgledaš, Jovajna? Reče Faramir. Za ne leži crna kapija onde, reče ona. I ne more li biti da on sad već dospeo tamo? 7 je dana kako je odjahao. 7 dana, reče Faramir. Ali ne misli lošo o meni ako ti kažem. Oni su mi doneli radost i bol kakve nikad nisam mislio da ću znati. Radost da vidim tebe, ali bol jer sada su strah i neizvesnost ovog zlog vremena postali odista mračni. Jovajna, ja ne bih da se ovaj svet sada okonča, ni da izgubim tako brzo ono što sam našao. Izgubi što si našao, lorde? Odvrati ona, ali gledala je u njega ozbiljno, a oči su joj bile nežne. Ne znam šta si ti ovim danima našao, a što bi mogao izgubiti, ali hajde, moj prijatelju, hajde da ne govorimo o tome. Ne govorimo uopšte. Ja stojim na nekoj užasnoj ivici i potpuno je tamno u ambisu pred mojim stopama. Ali ima li ikakve svetlosti iza mene, to ne mogu da kažem. Jer ne mogu da se okrenem, čekam neki udarac sudbine. Da, mi čekamo udarac sudbine, reče Faramir. I oni ne rekoše ništa više, i dok su stajali na tome zidu, činilo im se da je vetar zamro, i svetlost oslabila, i da je sunce pomućeno, i svi zvuci u gradu i zemljama uokolo prigušeni. Ni vetar, ni glas, ni ptičji zov, ni šum lista, ni njihov vlastiti dah nisu se mogli čuti. I samo kucanje njihovih srca bilo je prigušeno. I dok su stajali tako, njihove se ruke sretoše i stegoše, iako oni to nisu znali. A još su čekali ne znajući šta. Potom im se odjednom učini da se nad prevojima dalekih planina uzdigla još jedna neizmerna planina od tmine, uzlećući kao kakav talas koji će progutati sever, a oko nje su treperile munje. Onda jedan drhtaj prođe kroz zemlju i oni osjetiše kako se zidine grada tresu. Neki zvuk poput uzdaha diže se sa svih zemalja oko njih i njihova srca zakucaš odjednom ponovo. To me podsjeća na Numenor, reče Faramir, i začudi se što čuje sebe da govori. Na Numenor? Reče Jovajna. Da, reče Faramir. Na zemlji od zapadnih strana koja je potonula i na ogromni tamni talas kako se penje preko zelenih krajeva i iznad bregova i nadolazi, tmina neizbežna. Ja često sanjam o tome. Onda ti misliš da tmina dolazi, reče Jovajna. Tmina neizbežna, i odjednom se pribi uz njega. Ne, reče Faramir gledajući u lice. To je puka slika u mislima. Ja ne znam šta se sada dešava. Umovanje moje svesti kazuje mi da se silno zlo desilo i da stojimo na kraju svih dana. Ali moje srce kaže ne. I svi udovi su mi laki i pojavile su se neka nada i radost koje nikakav razum ne može poreći. Jovajna, Jovajna bela gospod Rohana, u ovom času ja ne verujem da će ikakva tmina istrajati. I on se saže i poljubio je veđe. I tako su oni stajali na zidinama grada Gondora i silni se vetar digao i duvao, a njihove kose, vrana i zlatna, vijorile su se mešajući se u vetru. I senka je otišla i sunce se otkri i svetlost pohrli napred. A vode Anduina sjale su kao srebro i u svim kućama grada narod je pevao od veselja koje je nabralo u srca, a nisu znali iz kojeg to izvora. A preno što je sunce palo, daleko od podneva, se istoka doleta jedan ogromni orao i od lordova zapada donese vesti iznad svake nade klikćući. Pevaj sad, narode, kule od Anora, jer kraljevstvo je Saurona svršeno zauvek i crna kula je srušena. Pevaj i raduj se, narode, kule od straže, jer straža ti ne beše uzalud, i crna je kapija skršena, i kralj je vaš kroz nju prošao pobedonosni. Pevajte i radujte se, sva deco zapada, jer kralj će baš doći ponovo, i prebivaće među vama svih dana vaših života. I drvo usahlo biće oživljeno, i on će ga zasaditi na visokim mestima, i grad će biti blagosloven. Pevajte svi narode. I narod je pevao na svim putevima grada. Dani koji su usledili bili su zlatni i proleće i leto se spojiše i veselili su se zajedno na poljima Gondora. I hitri jahači Kaj Randrosa doneše sad vesti o svemu što je bilo učinjeno i grad se pripremi za dolazak kralja. Vesel je bio pozvan i on odjaha s kolima koja su nosila zalihu potrepština do Osgiliata i otuda brodom do Kaj Randrosa. Ali Faramir ne ode, jer sad, budući izlečen, on preuze na sebe vlast domostrojitelja, premda je to bilo samo za kratko, i njegova je dužnost bila da sve pripremi za onoga koji treba da ga zameni. Jovajna ne ode, premda je njen brat poslao poruku, moleći je da dođe do Kormalenskog polja. A Faramir se čudi ovome, ali ju je viđao retko, budući zauzet mnogim stvarima. A ona je još boravila u kućama isceljenja i šetala sama vrtom.
i njeno lice je ponovo ubledalo i činilo se da je u svem gradu jedino ona bolna i tužna. Nadzornik kuće bio je zabrinut i obratio se Faramiru. Onda Faramir dođe i potraži je i ponovo su stajali na zidinama zajedno. I on joj reče: Jovajna, zašto oklevaš ovde, ne ideš na veselje na Kormalenu? I za Kaj Randrosa, gde te tvoj brat očekuje? A ona reče: Ne znaš li ti? Ali on odgovori: Dva razloga tu mogu biti, ali koji je istinski ja ne znam. A ona reče: Ja ne želim da sigram gonetanja, govori jasnije. Onda, ako ti hoćeš tako, gospo, reče on, ti ne ideš jer pozvao te samo tvoj brat, a da gledaš lorda Aragorna, Elendilovog baštineku u njegovom trijumfu, ne bi ti sada donelo nikakve radosti. Ili s toga što ja ne idem, a ti želiš još da budeš blizu mene. A može biti iz oba ova razloga, i ti ni sama ne možeš da se opredeliš među njima. Jovajna, ne voliš li ti mene ili nećeš to? Želela sam da budem voljena od drugoga, odgovori ona, ali ne želim samilost ni jednog čoveka. To ja znam, reče on. Želela si da imaš ljubav lorda Aragorna, zato što je on uzvišen i moćan, a ti si žudila za glasom i slavom, i da budeš uzdignuta visoko nad bednim stvorenjima što gamižu po zemlji. A kao što može biti veliki zapovednik kao mladom vojniku, on je tebi izgledao divljenja dostojan, jer takav on jeste, lord među ljudima, najveće što ga sad ima. Ali kad ti je podario samo razumevanje i saosećanje, onda si poželjela da nemaš ništa, do hrabre smrti u boju. Pogledaj u mene, Jovajna. Jovajna je gledala u Faramira dugo i nepomično, a Faramir reče: Ne prezri samilost koja je dar plemenita srca, Jovajna, ali ja tebi ne nudim samilost, jer ti si gospo uzvišena i hrabra i sama si zadobila slavu koja neće biti zaboravljena. I ti si gospa prekrasna, tako da je, mislim, čak i van moći vilin jezika da se to iskaže. I ja te volim. Nekad sam sažaljevao tvoj bol, ali sada da si bez bola, bez straha ili kakve potrebitosti, da si sama savršeno srećna kraljica Gondora, ipak bi te ja voleo. Jovajna, ne voliš li ti mene? Onda se srce Jovajnino preobrati ili je pak ona to konačno shvatila. I odjednom njena zima prođe i sunce zasija na nju. Ja stojim u Mina Sanoru, kuli sunca, reče ona. Igla je senka je otišla, ja više neću biti devica od štita, niti ću se nadmetati s velikim jahačima, ni nalaziti veselja samo u pesmama o ubijanju. Biću isceliteljka i voleću sve stvari što rastu i nisu jalove. I ponovo ona pogleda Faramira. Više ne želim da budem kraljica, reče ona. Onda se Faramir nasmeje razdragano. To je dobro, reče on, jer ja nisam kralj, a ipak hoću da se venčam sa belom gospom od Rohana, ako je to njena volja. A ako ona hoće, onda hajde da pređemo reku i u srećnim danima prebivamo u divnu Mitilijenu i tamo načinimo vrt. Sve će u veselju rasti tamo ako bela gospa dođe. Moram li ja onda napustiti sopstveni narod, čoveče od Gondora? Reče ona. I želiš li ti da tvoj ponosni narod kaže o tebi, enolorda koji je ukrotio jednu divlju devicu od štita sa severa? Zar nije bilo ni jedne žene od soja Numenora da se bira? Želim, reče Faramir. I zagrli je i poljubi po tim sunčanim nebom i nije mario što su stajali visoko na zidinama i na vidiku mnogima. A mnogi ih u istinu videše, njih i svetlost što ih obasjavala kada su sišli sa zidina i držeći se za ruke otišli kućama isceljenja. Nadzornik u kuća Faramir reče: Ovde je Lady Jovajna od Rohana i sada ona je isceljena. A nadzornik reče: Onda je oslobođen svog nadzora i opraštam se od nje i neka bi bilo da nikada više ne pati od rane ili bolesti. Ja je preze da jem brizi domostrojitelj od grada, dok se njen brat ne vrati. Ali Jovajna reče: A ipak, sada kad imam dopuštenje da odem, ja bih da ostanem, jer ova kuća postala je za mene od svih prebivališta najblaženija. I ona ostade tu dok se kralj Omer ne vrati. Sve sad bilo pripremljeno u gradu i bio je tu veliki skup sveta, jer vesti su dospele u sve krajeve Gondora, od Min Rimona čak do Pinat Gelina i dalekih obala mora, i sve što je moglo da dođe u grad i pohita. I grad se ponovo ispuni ženama i lepom decom koje se vratiše kućama natovarena cvećem. A od Dol Amrota dođeše harfisti koji su svirali najveštije u svoj toj zemlji. I bilo je svirača na violama i na frulama i na rogovima od srebra i pevača zvonki glasove iz dolova Lebenina. Konačno, dođe veče kada su se sa zidina šatori mogli videti u polju i svu noć su gorela svetla dok je narod iščekivao zoru. A kada se sunce diglo u vedrome jutru iznad planina na istoku, na kojima više nisu ležale senke, sva zvona zazvoniše i svi se stegovi razviše i vijorili su na vetru, a na beloj kuli zastava domostrojitelja, sjajno srebro poput snega na suncu, bez ikakvog heraldičkog znaka i crteža, diže se nad Gondorom poslednji put. Sad zapovednici zapada povedoše svoju vojsku ka gradu,
a narod ih vide gde stupaju, red za redom, u bljesku i sjaju na sunčevom izlasku, talasajući se poput srebra. I tako oni dođeše na put ispred. Kapije i zastadoše na furlong od zidina. Još kapije nisu bile nanovo podignute, ali jedna prepreka bila je polegnuta preko ulaza u grad i tu su stajali ljudi pod oružjem u srebru i crnini isukanih dugih mačeva. Ispred te prepreke stajali su Faramir domostrojitelj i Hurin čuvar ključeva i drugi zapovednici Gondora i Lady Jovajna od Rohana sa zapovednikom Elfhelmom i mnogim vitezovima od Marke. A s one strane kapije bila je silna gomila lepog sveta u odeći raznobojnoj i cvetnim vencima. Tako je sad ispred zidova Minas Tirita bio jedan širok prostor opkoljen sa svih strana vitezovima i vojnicima Gondora i Rohana i narodom grada i svih krajeva te zemlje. Muk se spusti na sve kada iz vojske zakoračiše Dundeini u srebru i u sivom, a ispred njih dođe lagano hodajući Lord Aragorn. On je bio odeven u crnu verižnjaču opasanu srebrom i nosio je dugi plašt, sasvim beo, pričošćen kod grla jednim velikim zelenim draguljem koji je sjao iz daleka, ali bio je gologlav. Jedino mu je tankom srebrnom trakom bila na čelo pričošćena zvezda. S njim su bili Jomer od Rohana i princ Imrahil, i Gandalf, samo u belom, i neke četiri male prilike, i mnogi se iznenadiše videći ih. Ne, rođako, nisu to dečaci, reče Joreta svoje rođaci iz Imlot Meluja, koja je stajala pokraj nje. To su Perijanin, iz daleke zemlje Polušana, gde su oni prinčevi od silne slave priča se. Trebalo bi da ja znam, jer imala sam jednoga da negujem u kućama. Oni jesu mali, ali su srčani. Šta, rođako, pa jedan od njih je otišao samo sa svojim štitonošom u crnu zemlju i borio se sa mračnim gospodarem Sam Cijet i zapalio njegovu kulu ako možeš poverovati u to. Bar takva je priča u gradu. Biće to onaj što hodi sa našim Vilinkamenom. Oni su dragi prijatelji, čujem. Sad, on ti je jedno čudo, Lord Vilinkameni. Nije baš previše mekan u svojem govoru, znaš, ali ima jedno zlatno srce, kako izreka kaže, i ima isceliteljske ruke. Ruke kralja su ruke iscelitelja, rekla sam ja. I tako se zbilo da se sve to otkrije. A Mitrandir, on je kazao meni, Joreta, dugo će se pamtiti tvoje reči i... Ali Joreti ne bi dopušteno da nastavi izveštavanje svoje rođake sa sela, jer se jedna usamljena truba oglasi i nastade mrtva tišina. Onda od kapije krete Faramir sa Flurinom ključarem i niko drugi izuzev što su za njima stupala četvorica sa visokim kalpacima i oklopima citadele, a oni su nosili jedan veliki kovčeg od crnog lebetrona optočen srebrom. Faramir pristupi Aragornu sred svih tu okupljenih, kleče izusti. Poslednji domostrojitelj od Gondora moli dopuštenje da preda svoju dužnost. I on pruži jedan beli štap, ali Aragorn uze taj štap i vrati mu ga govoreći. Ta dužnost nije okončana i ona će biti tvoja i tvojih naslednika dokle god moja loza bude trajala. Vrši sada svoju dužnost. Onda Faramir ustade i progovori zvonkim glasom. Ljudi od Gondora, čujte sad domostrojitelja ovog kraljevstva. Gledajte, jedan je došao konačno da zahteva kraljevstvo ponovo. Ovde je Aragorn, sin Aratornov, glavar Dundeina od Arnora, zapovednik vojske zapada. Nosilac zvezde severa, žetelac s mačem prekovanim, pobedonosan u boju, ruku što donose isceljenje, Vilinkamen, Elesar od loze Valandila, Izildurovog sina, Elendilovog sina od Numenora. Hoće li on biti kralj i ući u grad i stolovati tamo? A sva vojska i sav narod povika da u jedan glas. A Joreta reče svoje rođaki. Ovo je samo jedna ceremonija, onako kakve mi imamo u ovom gradu, rođako, jer on je već bio ušao, kako sam ti govorila i rekao mi je. A onda je opet bila prinuđena da zaćuti, jer Faramir prozbori ponovo. Ljudi od Gondora, poznavaoci predanja, kazu da je bio običaj od strane starine da kralj primi krunu od svog oca pre no što ovaj umre. Ili ako to ne može biti, da sam ide i uzme iz ruku svog oca iz groba gde je ovaj položen. Ali pošto sad mora da se postupi drugačije, koristeći se vlašću domostrojitelja, ja sam danas od rat Dinena doneo ovamu krunu Ernora, posljednjega kralja, čiji dani prođoše u vreme naših pravotaca i starine. Onda stražari koraknuše napred, a Faramir otvori kovčeg i diže jednu drevnu krunu. Bila je oblikom poput kalpaka gardista citadele, samo je bila viša i sva bela, a krila sa strana bila su načinjena od bisera i srebra, nalik krilima morske ptice, jer to je bio znamen kraljeva koji su došli preko mora. I sedam dragulja od adamanta bili su u obruču, a na vrhu je bio usađen jedan jedini dragulj, čije se svetlost diže poput plamena. Tad Aragorn uze krunu, podiže i reče. Et aerelo edorena utulien, sinome maruvan ar hildinjar ten ambar meta. A to su bile reči koje je Elendil izrekao kada je došao iz mora na krilima vetra.
iz velikoga mora do srednjeg sveta dođoh. Na ovo mesto ću ja boraviti i naslednici moji do kraja ovoga sveta. Tad na čuđenje mnogih, Aragorn ne stavi krunu na glavu, nego je vrati Faramiru i reče. Trudom i hrabrošću mnogih došao sam do svog nasleđa. U znak toga hoću da mi nosilac prstena donese krunu, a neka je Mitrandir položi na moju glavu ako hoće, jer on je bio pokretač svega što je postignuto i ovo je njegova pobeda. Onda Frodo stupi napred, uze krunu od Faramira i odnese Gandalfu. Aragorn kleče, a Gandalf stavi belu krunu na njegovu glavu i reče. Sada dolaze dani kralja i neka bi bili blagosloveni dok prestoli Valara traju. A kada se Aragorn diže, svi koji ga videše gledali su u tišini, jer činilo im se da im se sada otkrio po prvi put. Visok kao kraljevi mor od starine, stajao je nad svima koji su bili blizu. Drevan po danima se činio, a ipak u cvetu muževnosti. I mudrost je počivala na njegovom čelu, i snaga i isceljenje bili su u njegovim šakama, i neka svetlost bila je oko njega. A tada Faramir zavika, gledajte kralja. I u tom času sve trube zatrubiše i kralj Elesar pođe napred i dođe do prepreke, a Flurin ključar gurno je nazad. I sred muzike harfe i viole i frule i pevanja zvonkih glasova, kralj prođe kroz cvećem prekrivene ulice, dođe do citadele i uđe u nju. I zastava drveta i zvezda razvi se na najvišoj kuli i otpoče vladavina kralja Elesara, o kojoj su već mnoge pesme kazivale. Za njegovog vremena grad je učinjen lepšim no što je ikada bio, čak i za dana njegove prve slave. I bio je pun drveća i vodoskoka, i kapije su mu bile skovane od mitrila i čelika, a ulice popločane belim mramorom. I narod od planina radio je u njemu, i narod šumski veselio se da dođe tu, i sve bilo isceljeno i učinjeno valjanim, i kuće su bile pune ljudi i žena i dečeg smeha, i nijedan prozor nije bio slep, niti jedno dvorište prazno. I posle okončanja trećeg razdoblja sveta u novom dobu, očuvao je on spomen i slavu godina koje su prošle. U danima koji su usledili njegovom krunisanju, kralj je sedao na svom prestolu u dvorani kraljeva i izricao presude. I poslanstva dođoš od mnogih zemalja i naroda, od istoka i juga, i od granica mrke šume i od Danlanda na zapadu. I kralj podari oprošta istočnjacima koji su se predali, i odasle ih slobodne, i sklopi mir sa narodima Harada. I robove Mordora on slobodi i dade im sve zemlje oko jezera Nurnen, da budu njihove. A behu dovedeni pred njega mnogi da prime pohvalu i nagradu za svoju srčanost. A posljednjeg mu zapovedni garde dovede Beregonda da mu bude suđeno. A kralj reče Beregondu. Beregonde, tvojim je mačem krv prolivena u grobnicama. Gde je to zabranjeno? Također napustio si svoje mesto bez dopuštenja od lorda ili zapovednika. Za ovakve postupke od starine je smrt bila kazna. Sada dakle ja ti moram izreći sud. Svaka kazna je oproštena zbog tvoje srčanosti u boju, i još više, jer sve što si učinilo bio je za ljubav lorda Faramira. Pri svem tom ti moraš napustiti gardu citadele i moraš otići iz grada Minas Tirita. Tada krv napusti Beregondovo lice i bio je u samo srce ranjen, i pognuje glavu. Ali kralj reče, tako to mora biti, jer ti si određen za belu četu, gardu Faramira, princa od Itilijana, i ti ćeš biti njen zapovednik i obitavaćeš u Emin Ardenu u počasti i miru i u službi onoga za kojeg si sve stavio na kocku da ga spasaš od smrti. A onda Beregond, pojmivši milost i pravdu kraljevu, bi srećan i kleknuši poljubi mu ruku i ode u veselju i zadovoljstvu. A Aragorn dade Faramiru i Tilijan da bude njegov principat i naloži mu da obitava u brdima Emin Ardena na vidiku grada. Jer, reče on, Minas Sithil u Morgul dolini biće potpuno uništen, i premda u vremenu koje ima da dođe, on može biti učinjen čistim, nijedan čovek ne može prebivati tamo za još mnogo dugih godina. A posljednjih od svih Aragorn pozdravi Jomera od Rohana, i oni se zagrliše i Aragorn reče, među nama ne može biti nikakvih reči o davanju i uzimanju, niti o nagradi, jer mi smo braća. Usrećen je čas i Orl dojahao sa severa, i nikad nijedan savez naroda nije bio blagosloveniji. Tako da nijedan nikada nije razočarao onaj drugi, niti će razočarati. Sada, kao što znaš, mi smo položili Teodena proslavljenog u jedan grob u grobnicama, i tu će on ležati večno, među kraljevima Gondora, ako ti hoćeš. Ili želiš li to, mi ćemo doći u Rohan i doneti ga da počiva sa sopstvenim narodom. A Jomer odgovori, od onoga dana kada si ustao ispred mene iz zelene trave visoravni, voleo sam te, i ta ljubav neće popustiti. Ali sada ja moram da odem na neko vreme sopstvenom kraljevstvu gde ima mnogo šta da se isceli i dovede u red. A što se tiče paloga, kada sve bude spremno mi ćemo se vratiti po njega, ali ovde neka on počiva za neko vreme. A Jovajna reče Faramiru, sada ja moram ići moje zemlji i pogledati je još jednom i pomoći bratu u njegovom radu,
ali kada onaj koga sam dugo volela kao oca bude konačno položen na počinak, ja ću se vratiti. Tako su radosni dani prolazili, a na osmi dan maja jahači od Rohana spremiše se i odjahaše severnim putem, a s njima odoše sinovi Elrondovi. Čitav put bio je oivičan svetom, da im oda počast i slavi ih od kapije grada do zidova Pelanora. Onda se svi ostali koji su živali daleko vratiše svojim kućama veseleći se. Ali u gradu se združio trud mnogih vojnih ruku da se on ponovo izgradi i obnovi i da se uklone svi ožiljci rata i uspomene na tminu. Hobiti su još ostali u Minas Tirithu sa Legolasom i Gimlijem, jer Aragorn se opira o tome da se družina rastavi. Na kraju se sve takve stvari moraju završiti, reče on, ali ja bih da počekate još malo, jer kraj dela u kojima ste učestvovali još nije došao. Bliži se jedan dan koji sam očekivao u svim godinama svoje zrelosti i kada on dođe, hteo bih da su moji prijatelji pokraj mene. Ali o tome danu nije hteo da kaže ništa više. U tim danima saputnici prstena stanovali su zajedno sa Gandalfom u jednoj lepoj kući i išli su kud god su hteli. A Frodo je rekao Gandalfu, znaš li ti šta je taj dan što Aragorn govori o njemu? Jer mi smo srećni ovde i ja ne želim da idem, ali dan jure i Bilbo čeka, okrug je moj dom. Što se tiče Bilba, reče Gandalf, on čeka taj isti dan i zna šta tebe zadržava. A što se tiče prolaženja dana, sada je tek maj i žarko leto još nije ovde. I premda sve stvari mogu izgledati izmenjene, kao da je jedno razdoblje sveta proteklo, ipak je za drveće i travu manje od godina od kako si ti krenuo. Pipine, reče Frodo, nisi li ti rekao da je Gandalf manje zatvoren nego u starini? Bio je umoran od napora onda, mislim. Sada se oporavlja. A Gandalf reče, mnogi su radi da znaju unapred šta će biti postavljeno na trpezu, ali oni koji su se trudili da pripreme gozbu vole da čuvaju svoju tajnu, jer čuđenje čini reči pohvale glas nima. A Aragorn i sam iščekuje izvestan znak. Dođe dan kad nije bilo moguće naći Gandalfa i saputnici su se pitali šta se zbiva. Ali Gandalf izvede Aragorna iz grada preko noći i odvede ga do južnih podnožja planine Mindoluin. I tu oni nađuše izvesnu stazu načinjenu u prošlim razdobljima, a malo se njih sad usuđivalo da na nju kroči. Jer ona je vodila gore uz planinu do jednog visokog posvećenog mesta kamo su samo kraljevi običavali da idu. A onda odoše naviše strmim putevima dok ne naiđoše na jedno visoko polje ispod snegova koji su zaogrtali uzvišene vrhunce, a ona je gledala dole preko strmeni što je stajala iza grada. I stojeći tu posmatrali su zemlju. Jutro je bilo i videše kule grada daleko ispod sebe, poput belih pisaljki dotaknutih sunčevom svetlošću i sva dolina Anduina bila je poput bašte, a planine senki behu pod koprenom zlatne izmaglice. Na jednoj strani njihov je pogled sezao do sivog Emin Muila i odblesak Raurosa bio je kao neka zvezda što treperi u daljini. Na drugoj strani videše reku, poput trake položene do Pelargira i dalje, na rubu neba, bila je neka svetlost koja je govorila o moru. Gandalf reče, ovo je tvoje kraljevstvo i srce onog većeg kraljevstva koje će biti. Treće razdoblje ovoga sveta je okončano i novo je otpočelo. I tvoj zadatak je da se prihvatiš njegova nastajanja i sačuvaš što se može sačuvati. Jer premda je mnogo šta očuvano, mnogo šta sada mora nestati. I moć tri prstena je također okončana. A sve te zemlje koje vidiš i one što leže oko njih bit će prebivališta ljudi. Jer dolazi vreme gospodarenja ljudi i stariji rod će iščeznuti ili otići. Ja to dobro znam, dragi prijatelju, reče Aragorn, ali bih još da imam tvoje savete. Ne više zadugo, reče Gandalf. Treće razdoblje bilo je moje razdoblje. Ja sam bio neprijatelj Sauronov, a moje delanje je završeno. Ja ću uskoro otići. Teret mora dalje ležati na tebi i tvome rodu. Ali ja ću umreti, reče Aragorn, jer ja sam smrtan i premda ću, budući da sam što jesam i od čistog soja zapada, imati život mnogo duži nego drugi ljudi, ipak je to tek kratko vreme. A kad se oni koji su sada u utrobama žena rode i ostari, ja ću ostariti. A ko će onda vladati Gondorom i onima koji gledaju na ovaj grad kao na svoju vladarku, ako se moja želja ne usliši? Drvo u dvorištu vodoskoka još je svelo i jalovo. Kada ću videti znak da će ikada biti drugačije? Odvrati svoje lice od zelenog sveta i gledaj gde sve izgleda jalovo i hladno, reče Gandalf. Onda se Aragorn okrete, a kamenita strmina iza njega jurila je dole od skutova snega. I kad je pogledao, opazi da tu, u toj pustoši, postoji samo jedna stvar što raste. On se ispe do nje i vide da iz same ivice snega izniklo jedno mlado drvo, ne više od tri stope. Već je bilo izbacilo mlado lišće, dugo i lepog oblika, sklica tamno, srebrno od ozdo, a na vitkoj kruni nosilo je mali roj cvetova čije su bele latice sjale kao suncem obasjeni sneg. Tad Aragorn zavika, je, utuvijen jes, našao sam ga, gle,
Ovde je izdanak najstarijeg od drveća, ali kako to da je ovde, jer ono samo nije još ni 7 godina staro. A Gandalf prišavši pogleda i reče, uistinu, ovo je izdanak loza Nimlota Lepoga, koji beše mladica od Telatiliona, a taj je bio plod Telperiona, od mnogih imena najstarijeg od drveća. Ko sad može reći kako on dolazi ovamo na rečeni čas? Ali ovo je jedno drevno posvećeno mesto i preno što su kraljevima laksali i drvo svenulo u dvorištu, jedan plod je morao biti zasađen ovde. Jer rečeno je da premda plod drveta retko dolazi do zrelosti, ipak život u njemu može ležati usno za mnogih dugih godina. I niko ne može predskazati vreme u kome će se on probuditi. Upamti ovo, ako ikada kakav plod dozri, on treba da se zasadi, da ta loza ne bi odumrla s ovoga sveta. Ovde je ono ležalo skriveno na planini još dok je loza Elendilova bila u pustinjama severa. Ipak je loza Nimlota mnogo starija od tvoje loze kralju Elesare. Onda Aragorn nežno položi šaku na mladicu. I gle, činilo se da se ona samo ovlaš drži za zemlju. I Aragorn je izvadi bez ozlede i odnese je nazad do citadele. Onda je svenulo drvo izvađeno iz korena, ali s poštovanjem i nisu ga spalili, ali su ga položili da počiva u tišini rat Dinena. I Aragorn zasadi novo drvo u dvorištu kraj vodoskoka i hitro i radosno počeo ono da raste i kada je nastupio mesec jun, bilo je pokriveno cvetovima. Znak je dat, reče Aragorn, onaj dan nije daleko i on postavi stražare po zidinama. Bio je dan pred sredinu leta kad od Amon Dina dođoše gradu glasnici i rekoše da Jašući stiže plemeniti svet sa severa i već su se primakli zidovima Pelenora. A kralj reče, konačno, oni su došli, neka se vas celi grad pripremi. Na samo veče pred letnju ravnodnevicu, kada je nebo bilo plavo kao safir, a bele zvezde se otvorile na istoku, ali je zapad još bio zlatan, a vazduh sveži mirisav, ti jahači se spustiše severnim putem do kapija Minas Tirita. Prvi su jahali Elrohir i Eladan, sa stegom od srebra, a onda su išli Glorfindel i Erestor, i sva porodica od Rivendala, a za njima gospodarica Galadriela i Celeborn, gospodar Lothloriena, jašući na belim atovima, i s njima mnogo vilinskog naroda njihove zemlje u sivim ogrtačima sa belim draguljima u kosi. Posljednji je išao gospodar Elrond, moćar među vilovnjacima i ljudima, noseći skiptar Anuminasa, a pokraj njega na sivom konju jezdila je Aruena, njegova kći, večernja zvezda svoga naroda. A Frodo, kada je video gde dolazi svetlucajući u toj večeri, sa zvezdama na čelu i slatkim mirisom oko nje, bi dirnut velikim čuđenjem i reče Gandalfu. Napokon razumem zašto smo čekali. Ovo je taj kraj. Sad neće samo dan biti drag, nego će i noć biti lepa i blažena. I svi njeni užasi će proći. Onda kralj pozdravi dobrodošlicom svoje goste i oni sjahaše. Elrond ustupi skiptar i položi ruku svoje kćeri u ruku kraljevu i zajedno oni odoše gore u visoki grad, a sve se zvezde rascvetaše na nebu. I Aragorn, kralj Elesar, oženi se Aruenom Undomijelom u gradu kraljeva na dan letnje ravnodnevice i priča o njihovom dugom čekanju i patnjama stiže svome kraju.